Velika nada Crvene zvezde, golman koji na ovim pripremama na Dičibrama stiče iskustvo, prvo iskustvo treniranja sa prvim timom Crvene zvezde, jeste Marko Ćopić, a vi ćete danas imati priliku da ga malo bolje upoznate. Marko, reci mi pre svega, tvoj životni san glasi kako? Moj životni san, pošto meni je kućno vaspitanje da navijam za Crvenu zvezdu i sve to potiče iz kuće, meni je naravno najveći san da zaigram za Crvenu zvezdu pred punom Marakanom. Kada si ti počeo da radiš na ostvarivanju tog svog sna? Kada si došao u Zvezdu? U Zvezdu sam došao 2009. godine, znači pre 11 godina. Bio tada, prošao sam sve kategorije u koje sam mogao da prođem i na kraju, evo, sad sam došao ovde sa prvim timom i veoma sam srećan zbog toga. Možemo da kažemo da iako si mlad imaš zaista bogato iskustvo u Crvenoj zvezdi. Rekao si, ljubav ide iz kuće. Kako izgledao tvoj prvi kontakt sa zvezdom, prvi dolazak na trening? Da li pamtiš te trenutke? Pa, pamtim, ali prvi moj kontakt sa zvezdom je bio na tribinama. Imao sam možda 2 godine, pa me otac poveo na tribinu i od tada je sve počelo. A sa 6-7 godina sam prvi put došao na trening i sećam se prvog trena, bio mi je Živan Ljukovčan, legenda zvezde. I bio sam baš onako uzbuđen zbog svega toga i od tada je sve krenulo kako treba. Koje su bile prve utakmice koje si gledao, da li pamtiš? Iako si bio jako mali, naravno. Ne mogu da baš da setim, ali neki u domaćem prvenstvu, pa tek malo kad sam porastao, onda sam krenuo i na evropske utakmice kada je Zvezda igrala. Koliko je uzbuđenje pratiti Zvezdu s tribine, a koliko sa terena? Možeš li to da nam uporediš možda? A to je, oba osjećaja su neopisivi, pogotovo kad si na terenu i kad tvoji saigrači postignu gol, nema lepšeg osjećaja, tako i kad si na tribini. To su neki neverovatni osjećaji za koji se živi, to je jednostavno zvezda, a zvezda je emocija. Vratit ćemo se malo na tvoje početke. Eto, spomenuo si Živana Ljukovčana kao prvog trenera. Rekao da ti je bila čast. Kolika je uopšte čast jednom fudbaleru da uči od takvih legendi, a ti kroz svoje treniranje u Zvezdi imaš zaista priliku da se pohvališ tim? Ja sam bio veoma mali i nisam bio baš svestan svega toga tek malo posle kad sam odrastao. A sada kad razmišljam o tim danima i sa kakvim čovekom sam trenirao i sa ostalim ljudima iz kluba, prošao sam mnogo trenera i dosta velikih imena, stvarno sam ponosan na sve to što sam prošao i mislim da nije bilo njih svih, da ja sad ne bi bio ovde. Onda im dugujemo jednu zahvalnost. Evo, ovom prilikom, reci mi, tokom svih ovih godina, kako si se prvo odlučio da budeš golman? Pa iskreno, mrzalo me da trčim. Ja nikad nisam volio da trčim i onda mi je najlakše bilo da stanem na go. I onda je sve tako krenulo. Međutim, jednu anegdotu sam imao, uvek sam trenirao sa starijima i stalno mi je lopta razbijala nos. I onda mi otac više nije dao da budem golman. Šta ćeš da golman kad ti razbijaju nos? I onda sam bio igrač, tako možda 2-3 meseca još dok sam bio mali. Naravno, zafalio je golman, ko će, ja ću i od tada sam golman. Gde se bolje snalaziš, kao igrač ili kao golman? Kao golman, naravno, ali mogu da se pohvalim i da sam veoma dobar napadač. Je 2016. godine na turniru u Italiji, na malom futbolu, trener me stavio da igram špica, pa sam Juventusu dao go, tako da mogu budem ponosan na to. Da li ćemo moći, kada jednom budemo razgovarali, da se pohvalimo time da si kao golman prvog tima postigao neki pogodak? Pa vidjet ćemo vremenom. Vidjet ćemo vremenom, ali voleo bih to, naravno. Svakako sad radiš na tome. Reci mi, kakav je osjećaj trenirati sa prvim timom Crvene zvezde, eto posebno za neko koje tek napunio 17 godina? Pa za mene sve ovo novo, ipak ušao sam sad u seniorski futbal, sve je mnogo brže i zahtevnije, ali naravno, veoma dobro se snalazim, pomažu mi starije kolege, a ja sam naravno neopisivo srećan zbog svega toga. Kakav je osjećaj sređivati sa Milanom Borenom, jednim od najboljih golmana? Pa zabavno, veoma zabavno pre svega, ali naravno Milan Borin je jedan veliki profesionalac koji pomaže nama mladima i stvarno sve pohvale treba ići i njemu. Reci mi, kako se ti snalaziš sa penalima? Čuli smo od tvojih kolega da koga god od golmana da pitamo, reći će da voli penale. Da li je to istina? Pa tako je. Mislim, golmani nemaju neki pritisak kod tih penala, ali naravno kad utakmica može da se pobedi bez njih, bilo bi bolje, ali volim penale, pogotovo zato što na treninzima imaju svakakve opklade sa našim saigračima i onda volim da pobeđujem tu. Šta ti najteže, šta najlakše pada na treninzima?
Ovde trenutno ne može ništa teško da mi padne, jer šta god, da li bio težak trening, da li bio laganiji, ne može ništa teško da padne, jer privilegija je biti ovde, pogotovo za nas mlade, tako da baš ništa. Ima li malo šale sa vama, pošto ste najmlađi? Naravno, naravno, i to veoma, veoma dosta. Pogotovo od golmanskih kolega. I kako se nosite sa njima? Ma super, pa kako možemo, mi smo najmlađi i naravno sve prihvatamo, ali umemo i mi da zadamo šalu na njihov račun. I to veoma dobro. Reci mi, koji je tvoj životni san? Moj životni san? Sada. Sada, mislim i kad sam bio mali i sada jeste da stanem na gol Crvene zvezde pred punim tribinama na Marakani. I to je san, a sve ostalo je, dođe i prođe. Ali san je zaigrati za Crvenu zvezdu pred punom Marakanom. Ja ti onda želim da ti se taj san ostvari. Hvala ti najljepše na ovom razgovoru. Nadam se da ćemo imati prilike da porazgovaramo i kada budeš nosio dres prvog tima. Hvala vama.